Marko, dobro je bilo. Ja ću tako početi tekst. Laza je bio upravo, tražio je strpljenje. Prve dve utakmice bile su onakve kakve jesu. Ovde na ovom velikom terenu videli smo ono što vi tražite i što će, nadam se, biti glavna igra Radničkog. Pas, brza igra, tranzicija, promena mesta, to smo videli u prvom poluvremenu, ali to smo videli i u ovom kombinovanom timu u kojem ima i dosta mladih igrača. Pa tako je, lepo ste to rekli, ono što treniramo hoćemo da primenimo na ovim utakmicama, da proverimo sve naše igrače. Možda smo za moj ukus malo loše ušli u utakmicu tih prvih 10 minuta, međutim, ono što sam tražio da spuste loptu, da igraju do noge, i čim smo razmenili 5-6 dodavanja, mi smo svaki put bili opasni ispred gola. Jako sam zadovoljan, čestitam svim akterima ove utakmice, naročito našim momcima. Mislim da i u prvom i u drugom poluvremenu trka bila izvanredna. Ono što nas treba da raduje, nismo padali ni jednog trenutka. Momci su ispoštovali sve ono što smo tražili, opet kažem, ono što radimo sa šefom na trenizima, tako da svi golovi su došli iz naših akcija koje uvežbavamo svakodnevno, da kažem, unazad 2,5 godine. Videli smo još dvojicu novih igrača, iskusnih igrača, to će biti potrebno za ovakav tim u kojem ima dosta mladih. Hoću da kažem da smo birali jako igrače koje ćemo da dovedemo. Nismo žurili, kao što vidite. Mislim da ne pričamo unapred, ali mislim da smo pogodili i Stefanović na sredini terena, jako miran na lopti, izvanredna leva noga. Gde on igrao sve? Samo kratko. On je u Radničkom iz Niša, Dubočici i Vlasini, bio internacionalac, tako da... vidi se, a Filip Petrovića znamo iz Meševa, iz Svilajnca, dosta nas je mučio, jedan igrač koji puno radi za ekipu, takav igrač gore u špicu nam je trebao, ali pohvalio bih sve ove nove momke koji su došli, lepo su se uklopili u tim, dobra energija, mislim da treba da nastavimo da radimo kao i do sada i da što bolje tempiramo formu za početak prvenstva, jer je to najvažnije. Da, i ove najmlađe ne treba zaboraviti, igraju sve bolje i bolje, svaka utakmica korak napred. Deca rastu uz starije igrače i uz ove pobede, vidi se mali pomak, da ne pominjemo imena i prezimena, samo neka rade, za njih je ovo velika škola i na pravom smo putu. Marko, čestitam, baš je bilo dobro. Hvala.